Počet ću sa jednim velikim Dugo me nije bilo. Imam ja običaj da se izgubim, pa nestanem, pa dođem, pa se vratim. Međutim, tako je ceo život naš. Ako pogledamo malo bolje u sebe, shvatit ćemo da mi idemo i krećemo se u valovima. Rastemo u valovima i napredujemo. Ono što je normalan sled okolnosti događaja jeste i da se vraćamo unazad. I ništa nije statično. I sve je prolazno. Postoje dve koverte. Priča koju sam ispričao svom sinu. I kada ti je dobro, pogledaj u prvu kovertu. I kada otvori, pisaće, prođi će. I kada ti je loše, pogledaj u drugu kovertu, pisaće isto, prođi će. Tako je jedan period koji ostaje iza mene, ja se nadam da prolazi. Možda malo teže nego što sam mislio, ali prolazi. Ovaj klip je namenjen svima vama koji ćete gledati i nešto naučiti iz ovoga što kod mene prolazi ili prolazi pa se vraća ili će da prođe pa još nije, ali u toku. Ali samo postojanje svesti da treba da prođe i da mora da prođe je dobro, zato što i sam sam svestan da bez čiste, mudre, zdrave i prirodno trezvene glave je nemoguće bilo šta započeti u periodu oporavka, prolaska ili u periodu obnavljanja sebe. Stadoh tamo negde posle onih jakih klipova sa Alpha Body timom, sa Miroljubom i obilaska manastira i znamenitih područja, stadoh tamo gde zaboravih sebe, a krenuh 4. februara 2021. da snimam ovo sa svojim prijateljem, sada već Đorđem, i tada je bio Bojan s nama. I ostali smo samo ja i on i nastavili da radimo. Tada sam promenio svoj život iz korena. Posle godinu dana čišćenja od hemije, prešao sam na jedan zdraviji način života, na biljnu ishranu tada, i počeo sam da praktikujem duhovno isceljenje kroz Srpsku pravoslavnu crkvu i pravoslavlje. Tako sam živao punih 9 meseci, možda i godinu dana. Celu 2021. koja je najlepša i najbolja godina mog života. Ali đavo iskušavao mene i u 2022. godini donao mi ono što sam i poželao, odnosno što sam prihvatio. Odrekao sam se s nekih svojih principa koje sam dao sebi tada. Odrekao sam se, da ne kažem Boga, ali zapostavio sam ga. Zaboravio sam ga. Odrekao sam se sebe i sve te ljubavi i blagodati koje mi je data. A kaže onome kome se da, od njega se i očekuje i traži. A od mene se tražilo i da dajem i da pomažem, što sam i činio. Međutim, negde je zapelo. Najverovatnije sam na tom putu neke i možda negde povredio ili negde se saplo i pao prvo sa motora za Spasovdan prošle godine, pa ogulio celu levu stranu. Zatim, na Ognjenu Mariju polomio obe pete i posle toga na svoj rođendan slupo automobil. Istim tim nogama. Čudan je taj splet okolnosti, jel da? Onda sam se vratio i na svu tu ishranu, zaboravio na postove. Manje sam išao u crkvu, shvatio sam da sam grešan i da ako grešan ne treba da ulazim tamo, jer se ne trudim dovoljno, nisam radio dovoljno. I onda normalno, počinješ da živiš kao svi ostali smrtnici, grešnici, da tražiš sebe među doktorima. Evo već 9 meseci ja tražim sebe među psihijatrima, među ortopedima, fizioterapeutima, i svih ostalim koji su pokušavali da mi pomognu
I mislim da su učinili maksimum svoj, dali sebi maksimum znanja da meni učine bolje i hvala im na tome. I mislim da je red da vreme da nastavim sam i pokažem vam da sve ono što sam pričao ovih godina, kada sam bio obuzet, ili možda čak i zaposednut, ili nadrogiran, kada govorimo o drogi, nije to samo klasična droga. I duvan je vid droge. I nargila je vid droge. Sve što izaziva zavisnost i čini nam da se opet vraćamo. I alkohol je tip droge. I benzodiazepinske pilule koje služe za spavanje ili smirenje su vid droge. A posebno antidepresivne pilule koje 50% Srbije je već na antidepresivnim pilulama na kojima sam ja bio 9 meseci. I onda, ovaj klip je namenjen vama, da shvatite da jednog dana morate ući u realnost. A realnost je suva, surova. I ja volim da kažem, bolna. Spoznajem sebe, kada se skinete sa svega toga, jednog dana se morate skinuti. Sa cigara, alkohola, droge, pilula za spavanje, pilula za protiv depresije, pilula za protiv bolova, testosterona, hormona i drugih boostera lažnog organizma, gde ćete samo varati sebe da vam je dobro. Biće vam dobro u jednom periodu, da. Da je meni neko rekao da ću ja doći u ovom stadion, da vam se ovo danas ispričam, pre par godina ili možda prošle godine, kada sam pucao sa 100 kila mišića, a sada imam možda nekih 85-6, znači 15 kg manje, je, mene nije sramota da se danas svučem ispred vas i vidite da se ja dugo već vremena borim sa sobom, sa samim sobom, što je najteža borba, da dokažem onu svoju i više mojih izjava. I šampionu padne. Padne, zastane. Namuči se. Da krene dalje. Ali razlika je što šampion stalno kreće i pokušava da nastavi dalje da hoda. Kao što vidite ja, evo, pokušavam zadnjih 6 meseci da stanem u ovaj i YouTube i sve ovo, da krenem dalje, da nastavim da radim to što sam radio, da pronađem svrhu sebi i da radim nešto pametno i korisno i zdravo za sebe, moju porodicu, vas koji me gledate i svih oni koji me ne znaju, a pričaju da me znaju, ili čuli su za mene ili će možda tek čuti za mene. Ono što je sigurno jeste da ja ću nastaviti da se borim. Ja sam došao ovde danas da vam pokažem da u ovim stanjima ja nastavim da se borim. Odbacio sam sve lekare, hvala im. Fizioterapije sam prekinuo posle možda 50-60 terapija. Iako preporuka da ih radim ceo život. Zato što više nemamo petu, vidjet ćete, posle imamo samo ravno stopalo, gde su prsti veći od pete. I kraći sam na ovoj strani 0,7 mm nego na ovoj. Zatim, izbacio sam antidepresivne pilule prošli mesec ili preprošli, nisam siguran. I jedna stvar koja je sigurna jeste da to postoji, ta depresija. Ja se nalazim u njoj. Nisam ni verovao da čovjek može u tome da bude i da to postoji. Zaista postoji. Ali ako život bude bezbožnički kao što je kod mene bio, pa u jednom periodu nije, pa onda opet jeste i sada pokušat ću po starom dobrom receptu, odnosno onom što me prvi put spasilo i izvuklo iz zdravstvenog problema, kada mi je zdravstveno stanje zbog višegodišnjeg uzimanja anabolika i steroida bilo narušeno, a to je 2021. godina. Pokušat ću da ponovo uradim to što sam i tada uradio i da oprobam taj stari recept dobar, a to je prelazak na biljnu ishranu. U potpunosti samo ću zadržati ribu. Vraćanje postovima, kada su pravoslavni, vraćanje liturgijama, nedeljom, i čitanje crkvenih knjiga, odnosno produhovljivanje sebe da bi pobedio depresiju. Jer nijedan lek nije
koristan kao taj. Zašto je depresija povratno stanje? Evo već, mislio sam da sam pobedio, ali pobedio sam i uz tablete, da. Ali te tablete u jednom periodu su postale opterećenje da li ja moram biti na ovome da bih ja bio ja i da bi meni bilo dobro. Odnosno, nekima ni tablete ne pomažu, jer i kad su na tabletama isto im je. Potrebno je da tableta proradi, a neće da proradi ako je ne gurnete. I onda je mene počelo da boli glava zašto ja moram nešto da pijem da bi se ja osjećao dobro i da bi ja mislio da sam dobro. Jer ja nisam dobro. Kako sam dobro kad pijem nešto? Znači da nisam dobar. I onda je to mene kosilo sve to vreme s uzimanje antidepresivne pilule, koje sam menjao sam dve različite antidepresiva, možda i tri. Promenio sam za svaka tri meseca. I da li ja moram biti na nečemu stalno da bi ja bio dobar, jel? Godinama sam bio na testosteronu, na hormonu, pa sam sada na ove moje, pa ću biti na onome ili na nečemu da bi se osjećao dobro. Ne. Samo treba biti zdravo, razumno, pravičan i pravilan prema sebi, iskren, ispravan prema sebi i kazati, ajde sada pokaži da sve te tvoje priče i sve te tvoje stvari koje si govorio ljudima mogu, može, ali suvo, brate, može da, a budi čist u to, budi suv do jaja, iskren, budi do srži ti. Bez lažne slike o tebi, bez lažnog boostovanja tvog tela testosteronom, hormonom rasta ili drugim steroidima, bez lažnog boostovanja tvog organizma antidepresivima koji regenerišu serotonin, koji nadopunjuju serotonin, koji povraćaju serotonin, bez pijanstva, bez opijata, bez apova, downova, budi ti ono što jesi i na suvo odradi, stegni se i pokaži ljudima da ti to možeš. Ali nije stvar ljudima. Pokaži sebi. Pobedi sebe još jednom. Zato sam danas i ovde, posljednjih mjesec dana, nisam izlazio nigdje iz kuće. Ja sam danas razgovarao sa Đoletom i rekao sam, brate, danas je Spasovdan. Vidi, pada je kiša. I greje sunce isto vreme. Čudne stvari se dešavaju. Vladike, mošti Vladike Nikolaja su u Beogradu. Ljudi idu da se klanjaju. Nešto se dešava. Čudno. I s ljudima, i sa Beogradom, i sa Srbijom. A i sa mnom. To je taj dan. Moraš danas da dođeš da snimiš emisiju. Rekao sam mu, nisam trenirao mjesec dana. Nisam izlazio iz kuće mjesec dana. Nisam se družio ni sa kim, mjesec dana, možda jače. Nisam izlazio nigdje, sklanjao sam se, nisam radio ništa. Pokušavam da nađem sebi svrhu. Danas je taj dan kada moraš sebi da spaseš i da pomogneš sebi, jer tebi je ostavljeno od strane kreatora, čudotvorca, pravo da biraš. Na koju ćeš stranu da kreneš, da biraš da li ćeš da ideš u stranu dobra ili u stranu zla. Izabereš put kojim ćeš da se vodiš. I sav taj izbor je slobode tvoje volje. A Bog ne čini ništa namerno ili na silu. On sve radi iz ljubavi. Osim metoda kada treba da vas disciplinuje, odnosno ne da vas disciplinuje, nego da vas nauči nečemu. On baš nema dobre metode za to. Tako sam i ja doterao dokle sam terao i nisam imao dobre metode da se naučim nečemu. A čemu? Pa da ne treba nikad otpasti od njega ili ga zapostaviti ili zaboraviti. Da ne bude emisija pretvorena u ponovno moje samo pokajanje ili ponovno moje povratak veri ili ponovno Bakić o Bogu. Bakić ima najmanje pravo o tome da priča. Ali dobro je, pošto on, to jest ja, znamo
da ima nas dvojica. I da je jedan taj neki koji sada priča, a drugi je taj neki koji možda ste čuli za njega. Ili ste ga možda negde upoznali i videli, ili možda vas je negde slučajno presreo rečima, srcem, ne znam ni ja čime, ili je vam učinio nešto nažao i loše. I ja vas najljubaznije molim, ako ste upoznali tog drugoga, da ga zaboravite ili pokušate bar da opravdate njegovo ponašanje, jer je on hrabar toliko da vam kaže da postoje dva njega, dva mene. Jednog sa one strane, drugog sa ove strane dobra. I svestan je da to prizna i da se pokaje i zamoli za oprost i umoli. Ako je kom učinio šta nažao, a sigurno da jeste, jer da je, nije, ne bi mu se ovako vraćalo, kako kažu pojedini. A opet, isti ti kažu na leđima da, a na kolenima nikad. A ja mogu samo poručiti jednu stvar. Nije dobro biti na kolenima. A ne možemo mi da biramo da ćemo biti na leđima. Ja sam bio na kolenima. Pa se ne stidim. Ja sam sa kolena se i digao. A kad te Bog baci na kolena, to znači da ti ne možeš da biraš da ćeš da padneš na leđa. Već da ćeš morati biti na kolenima. Tako sam ja hodao na kolenima, pa su mi kolena otekla. Pa su me otvarali koleno i sekli. I sve to za ljude. Samo znate šta nije za ljude? Za ljude nije da ne znaju dokle treba da idu, gde treba da stanu. I za ljude nije da se ne pokaju i ne potraže oprost. Sve ostalo je za ljude. I sve ostalo čine ljudi. A samo ne ljudi ne čine ovo što sam rekao. Ne traže oprost i ne znaju da se pokaju za svoje grehove. Tako da ja danas dolazim sa namerom da nastavim da snimam svoj YouTube kanal. Kao što rekoh, u nekoj fazi odvikavanja od svih mogućih živih lekova, svih mogućih terapija i svih mogućih pomagala koje sam koristio ovo vreme koliko mi nije bilo na YouTube kanalu. A zadnji, naročito posljednjih pola godine, kada pokušavam da samostalim i da uspostavim normalno funkcionisanje tog mog života, pošto se moj život u jednom trenutku srušio i preokrenuo od svega što sam nekada volio i znao na ovo što danas vidim i ono protiv čega se danas borim. A to je na mrzovolju, na neradnu bolest, na jednostavno nevolju. Nemaš volju, ni za šta. Bukvalno ti si i ne živi, ne traži ti se da jedeš i ni da piješ. Sve što uradiš, uradiš pod silu i pod moranjem. Kada čitate, to su teške oblici depresije. Neki kažu da to ne postoji, ja vam kažem da to postoji. Samo nikad ne znate da li može vas da snađi, kad može vas da snađi, šta će biti okidar za to. Da li će biti neki prelom noge, kao što je kod mene prelom ruke, da li će biti neka teška situacija emotivna, da li ćete izgubiti nekoga oca, majku ili dragu osobu. Ili će vas nešto drugo pogurati u to. Najteže su te neizlečive bolesti, a jedna od tih je i depresija. Ali mislim da kroz metodu duševnog isceljenja Srpske pravoslavne crkve, odnosno pravoslavnih metoda, je to takođe zaceljivo. Zaceljivo. Ono što ostaje jeste da kroz metodu pravoslavne veronauke i pravoslavne etike, pravoslavnih knjiga, pravoslavne crkve Srpske i njenog učenja, pokušamo da zacelimo dušu i organizam koji je oboleo. Imamo duhovna, duševna, telesna oboljenja i telesna oboljenja. Kod mene se sada prožimaju oba. I telesno, i duhovno, i duševno. Ali,
svestan sebe i svojih stvari, posljedica, ne dam i ne mogu da dopustim da sve to na što sam se bazirao i šta sam radio svih ovih godina, tek tako ode. Mnoge stvari sam uradio tada kada niko nije. 2011. godine prvi sam izašao na Arnold Classic takmičenje od svih Srba ikada i uzeo drugo mesto. Pa sam onda još posle toga ponovio dva puta isto to. Ali to je manje važno. Tada sam bio drogiran i dopinguvan. Svih tih godina. Ono što je važno jeste da živimo u trenutku, a ne u prošlosti ili u budućnosti. Trenutak je sljedeći. Ja posle mjesec dana, otkako nisam odradio ni jednu vežbu, ni podigao ni jedan teg, otkako nisam ni šetao dovoljno, a kamoli šta drugo, ustajem danas i pokušavam kroz ovu sveobuhvatnu psihičku bol koju nosim, da se vratim među žive, da se vratim treningu i da se vratim sebi. Sada ćete vidjeti ono što bi su mnogi želeli da vide, a malo koje misle da će ikada vidjeti. Bakić će pokazati kako to izgleda zapravo jedno telo koje je mišići neki i postoje, a desna noga je više atrofirala, lista skoro i da nema, zato što je desna noga cela opterećena i dan danas nosi ožiljke. Evo vidjet ćete, posle kad se skinem od gipseva, ovo su modrice od udarca i od gipsa, što se još nisu povukle fleke, gore i nije tako loše, osim što izgledam malo masnije. Zapušteno, nisam se brio. Ruke su mi dalje tu kao što vidite. Ovaj lat mišić je totalno omlitavio jer je on pokidan. I kao što vidite, ovdje ima samo jednu žilu i tetivu koja ga drži. I sad se vidi ta povreda pucanja lata kolika je u stvari zaista, jer desnog lata ima, levog nema. I cijela leva strana je se povlači polako. Od ruke brže se suši nego desna, koja je i dalje tu i sve na mjestu. Ono što želim danas jeste da znate da ću početi da vežbam i da ćete me pratiti kako i šta radim.